od kako je Priština podigla takse na robu iz centralne Srbije, čuli smo, čini se, sve strane. Zahtev Beograda, odlučni stav Brisela, poruke Srba sa mirnih protesta u pokrajini, ali i Prištinu da odluka ostaje na snazi dok Srbija ne prizna nezavisnost Kosova. Ko je sada na potezu, to je jedno od pitanja za gosta emisije. Ministar odbrane Aleksandar Vulin i jutro sa nama. Dobro jutro, hvala što ste došli u jutarnji program. Dakle, videli ste najprije uvođenje taksa, pa najavljeni mirni protesti, pa ono što je usledilo hapšenje četvorice Srba i slično. Čini se u ovom trenutku da su svi rekli svoje, ali ova situacija nije održiva. Šta dalje? Ne, jednostavno nije moguće ovako. Dakle, imate sporazum o stabilizaciji i pridruživanju Evropskoj uniji, imate sporazum koji reguliše CEFTA-u. Dakle, ili će se poštovati sporazum međunarodne zajednice, ili se neće poštovati. Dakle, ono što je do Srbije, mi smo sve uradili, sve smo poštovali. Ako Evropa nije u stanju da poštuje svoje sporazume i svoju problematiku koju radi, onda pa čemu Evropa? Dakle, ono što je do Srbije, mi ćemo raditi. Ali dosta smo mi se dokazivali Evropi. Vreme je se Evropa dokaže nama. Dosta smo se mi radili da prihvatimo da smo mi oni koji pokušavaju da dokažu da smo mi deo Evrope. Vreme je da se Evropa dokaže nama. Ono što sada Evropa radi, to jednostavno nije prihvatljivo i to nije ono što možemo da prihvatimo kao nešto što je važno i što je deo sporazuma o stabilizaciji i pridruživanja. Mi smo SSP prihvatili kao nešto najvažnije u našem zakonodavstvu. Ako to Evropa nije u stanju da uradi, pa zašto bismo mi... Da, ali dok Evropa ne odreaguje, na kakve poteze Prištine eventualno bi trebalo računati? Ne možemo računati ništa. Ovo što Priština radi, to nije nešto što možete predvidjeti. To nije nešto što možete prihvati u CEFTA ili SSP-u. To je nešto prihvataju ljudi koji su šumski ljudi, koji su teroristi, koji su ljudi koji prihvataju u ovom trenutku da možemo da bacimo bombu na bilo šta, koji mogu da prihvate nešto u ovom trenutku što rade kao da su funkcioneri UČK. Dakle, ja sada i svaki put ću pitati Evropsku uniju, da li ste vi u stanju da poštujete sopstvena pravila? Ne srpska, ne bilo ko druga. Vaša pravila. Ako Evropa nije u stanju da prihvati SSP, a čemu Evropa? Dakle, mi pitamo da li je Evropa u stanju da poštuje sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. A koliko vremena imamo mi da čekamo tu Evropu? Mislim, ne mi, mislim na Srbe sa Kosova i Metohije, koji najavljuju, opet kažem, mirne i dalje proteste utorak, ali umeđu vremenu moraju da trpe i hapšenja i napade i hapšenja u centralnoj Srbiji po prelasku preko administrativnog prelaza i tako dalje. Vaše pitanje je veoma tačno, životno, duboko životno. Ne znam. Ne mogu da vam kažem nikakav odgovor na to pitanje. Da li ćemo mi biti u stanju da izdržimo to što nam Priština radi? Ne znam. Znam koliko se Srbi koji žive na prostoru Kosova i Metohije trude, koliko im je teško, koliko se bore da bi živjeli svakodnevni život. Koliko će uspeti da izdrže, ne znam. Ali znam da će srpska država uspeti da im pomogne, da ćemo ubezbediti načine da njihov svakodnevni život bude normalan, ali opet ponavljam, je li Evropa u stanju da sprovodi sopstvena pravila? Mi smo se dovoljno dugo trudili da provodimo evropska pravila. Sad je vreme da Evropa provodi sopstvena pravila. Da li to što ste najavili da će država Srbija da učini sve da im pomogne u tome podrazumeva i neku posebnu meru opreza kod vojske Srbije? Svako hoće. Znate, vojska Srbije je tu. Mi smo spremni da sprovodimo svako naređenje našeg vrhovnog komandanta, gospodina Aleksandra Vučića. Spremni smo da zaštitimo život i funkcionisanje Srba na prostoru Kosova i Metohije, bez obzira kakvo to naređenje bilo, kad bilo, gde bilo. To je nešto što je politička odluka. Mi smo spremni da to učinimo. Obezbedili smo sve preduslove. Da li ćemo to učiniti ili nećemo, to je pitanje o kome govore političko rukovodstvo. Ali odmah da vam kažem, naš vrhovni komandant Aleksandar Vučić svaki dan i svakog sekunda vodi računa da li smo mi u stanju da to uradimo i vodi računa da li su Srbi na Kosovu i Metohiju, da li im je potrebno da nešto uradimo. Mi vodimo računa o njihovom životu i kao što vidite, oni i dalje nesmetano funkcionišu. Koliko je to teško, to znaju samo oni mi. Umeđu vremenu, vojska je postala bogatija za prvih 6 Airbusovih helikoptera i za paket opreme. O čemu je tačno reč? Pa, znate, Airbusovi helikopteri H-145 su nešto što je u ovom trenutku najsavremeniji na svetu, u svojoj klasi, naravno. Mi smo dobili fabrički prijem u martu mesecu kada naši piloti budu završili obuku, kada budu naučili da voze H-145. Mi ćemo imati upravo sve to. To je nešto što dramatično povećava sposobnost naše vojske. A povećava li pozornost zemalja u regionu, pošto obično na svaki prikaz i na svaku dodatnu opremu vidimo reakcije iz regiona i tumačenja zašto je to Srbiji potrebno? Kada ste u pravu?
pravo, potpuno ste pravo, kada Srbi nešto rade, kada se naoružavamo, kada se unapređujemo, ceo region otvori oči i smatra da je to nešto što može, o čemu možemo da razgovaramo i nešto može da vode računa o bezbednosti i nas i svih drugih. Da vam kažem, mi smo vojno neutralni, mi vodimo računa o svoje bezbednosti. U trenutku nevolje mi ne možemo da pozovemo nikog drugog osim nas samih. Svi drugi se pozivaju na razne paktove. Mi vodimo računa o sebi. H-145 će dramatično povećati sposobnost naše vojske i to je dobro za svu vojsku, za sve koji žive na prostoru Balkana. Još sam jedno pitanje, a posebno je aktuelno poslednjih dana. Naime, napadači na lidera Levice Borka Stefanovića su uhapšeni, ali juče je nastavljena polemika o tome ko stvara atmosferu u društvu gde je tako nešto moguće i ko je odgovoran za napad. Opozicija smatra da napadači imaju veze sa šefom BIA, ali i da je vlast odgovorna za atmosferu u kojoj se sve to dešava. Znate, ono što je zanimljivo, to je da recimo ta ista vlast u vreme kada su bile Ranka Panića nije govorila ni reč. Kada je Dragan Đilas, kada su svi ostali bili velika vlast, Borko Stefanović bili velika vlast, niko ništa nije govorio o ubistvu Ranka Panića i o svim onim nasiljima koje smo u to vreme doživljavali. Ja sam svedok da su nas prebijali, hapsili, stavljali u zatvore svih tih godina i niko ništa nije govorio. Aleksandar Vučić je dao vrlo striktno naređenje. Nađite napadača i našli smo ga jako brzo. Ja želim da samo me to zanima, dopustit ću i to, ali podsjećanje na neko drugo nasilje nije opravdanje za neko novo nasilje. Vi ostajete pri osudi koju je vaša stranka prvog dana dala. Ne samo moja stranka, i Pokret socijalista, i Srpska napredna stranka, Aleksandar Vučić, Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ministar unutrašnjih poslova, gospodin Stefanović, je rešio problem u prvom satu. Neko bi trebao da se obraduje zbog toga. Nažalost, mi smo videli da se samo napada naša država, da se srpska država pljuje, da se govori o njoj kao nekoj lošoj državi. Ja vam kažem, Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka, gospodin Stefanović su radili sve i u prvom satu su našli onoga ko je počinio takvo gnusno delo. Ne razumem zašto se napada sopstvena država, ne razumem zašto se Đilas, Stefanović, svi ostali, zašto nas napadaju, zašto govore tako ružne i loše stvari o srpskoj državi. Mi smo pokazali smo država koja poštuje pravo, koja poštuje sve ono što svaka normalna država radi. Nemojte napadati Aleksandra Vučića za ono što ste svi radili u svoje vreme. Hvala vam lepo što ste bili gosti jutarnjeg programa.